Pevačica Vanja Mijatović večeras je zadužena za ludi provod na žurki i u Eliti 8, a ovom prilikom na red je došla i njena duetska pesma Skupo bi te platio. Naime, ona je tu pesmu snimila sa Nenadom Marinkovićem Gastosom, te je tako i sada u kazinu zapevala upravo sa njim. Učesnici su odmah skočili na noge i svi zajedno s njih dvoje pevali ovaj hit. Podsjećamo, nakon prepucavanja sa Terzom, Gastos je prekorio Anđelu zbog ponašanja. Nakon sukoba Nenada Marinković Gastosa i Bore Terzića, Gastos se nije dopalo ponašanje njegove devojke Anđele Đuričić, te jes što se meša u taj sukob, šta joj je zamerio. Ti ne dobacuješ i ne ubacuješ se, jel okej? Ne cimaj mi ruku, ne dobacuj ti, tu sam ja, rekao je Gastos. Kako će teći ovaj odnos nadalje, kao i njihova svađa sa Terzom, ostaje nam da ispratimo.